Pod sloganom Niste sami, u subotu pred nama, 22. septembra, održava se Međunarodni festival o vantelesnoj oplodnji. Sandra Jovanović, predsjednica udruženja Šansa za roditeljstvo, koji je organizator festivala, je sa nama ovog jutra. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. Gde se održava festival, ko se učestvuje i da li je besplatno za posetioce? Naravno, svi naši događaji su besplatni, pa i ovaj događaj. Ovo je ujedno i najveći događaj koje je do sada udruženje organizovalo. Održava se 22. septembra u NV Conference sali, to je ulica Gospodar Jevremova 47 broj. Naravno, imamo dosta gosti, ovo je prvi put u Srbiji ovako nešto, ujedno prvi međunarodni festival. Tako da, eto, mi smo pozvali mnoge lekare, najbolje stručnjake što iz zemlje, što iz inostranstva. Ovo je 11 sati otvaranje festivala, a svi prisutni će moći da zakažu besplatne konsultacije sa lekarima. To je ono što je posebno bitno i na čemu mi dodatno uvek radimo. To obiđu naš zid nade, poseban jedan, da kažem, kutak na samom festivalu, i takođe moći će da obiđu štandove. Da se, jedan dan je posveđen u potpunosti van telesnoj oplodnji, tačnije potpomognutoj oplodnji, tako da svi oni koji dođu moći na neki način da vide sve što ih zanima, vezano je za vantelesnu oplodnju, da pitaju, da se informišu, jer negde informacije su nam najviše, da kažem, potrebne u ovoj proceduri vantelesne oplodnje, i ono što je posebno bitno su stručnjaci od kojih nam dosta zavisi sam uspeh procedure. Koje predavanja će biti u fokusu? Pa imamo više predavanja, 6 predavanja je negde predviđeno, predavanja su na sat vremena i na jedno predavanje će nam biti konkretno ministarka Slavica Đukić-Dejanović, profesorka Ana Mitrović i profesor Aleksandar Stepanović iz GAK-a, tako da eto, mislim da je to pitanje statusa vantelesne oplodnje i reproduktivnih ćelija i embriona kod nas u Srbiji možda negde fokus pitanje. Takođe imamo teme koje su posvećene donaciji reproduktivnih ćelija i embriona, zatim negde kontroverznu temu da li smo parovi ili brojevi. Tako da, jedan širok spektar različitih tema. Svakako mi pozivamo sve zainteresovane da prisustvuju, što na predavanjima, što na besplatnim konsultacijama, jer znamo da im je to negde najbitnije. Veliki broj parova u Srbiji, sve veći, se bori za potomstvo, ima problem i odlazi na vantelesnu oplodnju. Kakva je statistika, kakve vi informacije imate po tom pitanju i šta je ono što je u većini slučajeva problem? Pa, evo, dokaz upravo toga koliko je sterilitet i uopšte neplodnost jedan problem je organizacija ovakvog jednog događaja. Želja da se podigne svest i značaj o tome koliko je bitno da uđemo u proceduru lečenja, da znamo uopšte šta je to. A što se tiče samih brojki, da kažem, koje uvek negde intrigiraju sve nas, uopšte i stanovništvo u Srbiji, činjenica je da svaki šesti par ima problem sa začećem. Koji su to brojevi tačno? Generalno se ne razlikujemo od Evrope, to je ono što je vrlo bitno, ali da je svakom njegov problem, ako u slučaju da postoji problem sa začećem kod para, uvek je njihov problem negde najveći njima samima. Zato smo i mi festival nazvali Niste sami, baš u želji da pokažemo da ima toliko parova koji imaju problem sa sterilitetom i da negde osete da nisu napušteni, da nisu sami i da postoji udruženje koje će im pružiti podršku. Starosna granica je podignuta za vantelesnu oplodnju, je li tako? Jeste, o trošku države. Koja je to sada granica? I čini mi se da 3 pokušaja imaju besplatno. Jeste, o trošku Republičkog fonda država finansira 3 procedure vantelesne oplodnje sa starosnom granicom za ženskog partnera od 42 godine. S tim što postoje određeni drugi uslovi koje mora par da ispunjava kako bi ušli uopšte u proceduru vantelesne oplodnje. Tako da nakon prolaska svih tih komisija oni mogu da započnu procedure. Nakon 42. godine prosto kod nas ne postoji mogućnost da žena uradi proceduru o trošku fonda, a o samostalnom trošku da. Takođe, ukoliko se iskoristi sva 3 procedure, sve 3, onda par prosto mora sam da finansira. Poseban segment vantelesne oplodnje je... Pa, u proseku od 3 do 5.000 evra, zavisi naravno od cene stimulacije, tačnije od cene lekova. Ono što sam malo prepočela da pričamo, to je taj poseban segment vantelesne oplodnje koji je donacija i naš zakon predviđa, to je dozvoljava donaciju reproduktivnih ćelija i embriona, međutim oni još uvek se ne izvode te procedure kod nas, tako da parovi uglavnom odlaze zbog toga što u Češku, što u Grčku, pa znate kad uglavnom kažu idite u Prag i slično, znači većina parova odlazi zbog same donacije. Mi se nadamo da će u Srbiji početi da se sprovodi procedura donacije reproduktivnih ćelija i embriona što pre, samo nam nedostaju pravilnici, tako da ovaj sam događaj je negdje neki apel da pravilnici budu što pre kako bi veliki broj parova mogu da dođe do potomstva.
2017. je usvojen novi zakon biomedicinski potpomognutoj oplodnji. On je doneo određene novine. Da li smatrate da je učinjen pomak? Pa naravno da jeste. Prethodni zakon iz 2009. godine je bio negde sličan, međutim nije recimo podrazumevao upravo banke reproduktivnih ćelija, mogućnost žene da sama uđe u proceduru van telesne oplodnje bez partnera, to ovaj zakon negde dozvoljava. Samo je to, kad bi pravilnici negde bili što pre regulisani, onda bismo mogli to da radimo ovde. Za sada to još uvek nije moguće kod nas uraditi, a eto kažem, nadamo se da će to biti od novembra, kako je ministarstvo samo i reklo. Dobro, ostanem za kraj, Sandra, da pozovemo dakle, sve zainteresovane da dođu na ovaj međunarodni festival. Evo da kažemo još jednom, vreme, mesto. Jeste subota, 22. septembar, Envoy Conference Sala, ulica Gospodar Jevremova, broj 47, od 10 časova do 19 časova, 6 velikih diskusija, velikih predavanja i mnoštvo dobrih informacija koje pružamo svima kojima je pomoć potrebna. I ovo je prvi put, dakle jeste, prvi festival. Međunarodni festival, da. Jeste. Hvala mnogo na gostovanju. Hvala.